Svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi je dan posvećen dobrovoljnom, naravno, davanju krvi. Obeležava se 14. juna na dan kada je rođen austrijski biolog Karl Landsteiner, koji je zadužen za otkriće krvnih grupa kod čoveka, a za šta je 1930. godine dobio Nobelovu nagradu. Krv i krvni derivati predstavljaju lek za pacijente i neophodni su da bi neko bio izlečen i da bi nečiji život bio spasen. Dobrovoljno davanje krvi je najpoznatiji i najčešći vid javnog označavanja humanosti, jer time što se da krv, pomaže se nekome kome je ona jako potrebna. Suština svih davanja krvi je da se skupi dovoljna količina sigurne krvi i da postignemo da pacijent ne čeka krv, nego da ga ona čeka u momentu kada mu je potrebna. Ovogodišnji slogan je "Podeli život, daj krv, sve nas povezuje krv". Ovim povodom sa nama je Miroslav Đukić, generalni sekretar Crvenog krsta u Valjevu. Dobro jutro i dobro nam došli. Evo, rekao smo, dakle, juče je bio Svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Pa evo, možda da na samom početku kažemo zašto je važno dati krv i koliko su ljudi uopšte svesni toga? Da li treba poraditi na tome ili je već se dovoljno zna? Ne treba posebno pričati da je to jako, jako važno. S aspekta onoga kome je krv potrebna, to je uslov da preživi. Znači, prvo iz tih razloga, pošto zamena za krv još uvijek nije pronađena, ne postoji neki lek drugi koji bi se mogao pacijentu dati umjesto krvi, tako da ta terapija zavisi samo od zdrava i živa čoveka i njegove dobre volje, da li će on hteti dobrovoljno da da krv. Znači, ne postoji neka obaveza tih ljudi da sada oni imaju neku obavezu da daju krv. Oni to rade dobrovoljno, nenagrađeno, sem određenih društvenih priznanja koja im obezbeđuje Crveni krst Srbije, ali generalno niko od njih u kasnijem periodu, kada postane dobrovoljni davalac krvi, ne daje krv zbog nekih tih stvari, već zbog svesti da njegova krv nekome spasava život. I kada ste rekli kako se regrutuju i kako do toga dolazi, naš akcenat je značajno usmeren ka mladim ljudima. Mladi ljudi sve više razumeju ovu potrebu i značaj dobrovoljnog davanja krvi. I to je jedan human, plemenit gest kada ste vi svesni da u momentu kada dajete krv, sigurno neko čeka da je dobije i da će, zahvaljujući vašoj krvi koju ste dali, a i vi ste dobrovoljni davalac krvi, tako da znate, zahvaljujući vašoj krvi upravo će ta osoba preživeti. I ono što je u ovoj priči kojom se i mi bavimo i koja je kod nas u državi aktuelna, da ne bude namenskog davanja krvi, da pacijent kome je krv potrebna ne mora svaki put da obezbedi neke ljude koji će tačno za njega da daju krv, sem u slučaju ako je njegova krvna grupa specifična, pa u rezervama nema te krvne grupe, onda se apeluje, recimo, da ili preko nas ili preko službe za transfuziju, da se odazovu u okviru porodice ili prijatelja, ljudi koji imaju mogućnost da daju krv, a poseduju tu krvnu grupu koja je njemu pacijentu potrebna. Ali ono što nije loše reći ovom prilikom, da aktivnosti po srednjim školama, znači sa decom, predavanja koja se realizuju dva puta godišnje u jesenjoj kampanji i u prolećnoj kampanji za učenike četvrtih razreda srednjih škola, koji su najvećim delom u tom periodu postaju punoletni i sposobni da daju krv. Sa njima se organizuju, odnosno u školama se organizuju predavanja po odelenjima i anketiranja tih učenika koji
To je jedino yes. mesto gde možete da promovišete, recimo, ovaj, davalaštvo krvi, ili tako, već kad pa odli škole. Pa to je jedno, to je nezgodno je doći da. Posle do odraslih osoba. Jedno kako? Od mesta. Drugo značajno mesto ste upravo vi, mediji, koji u poslednje vreme dajete značajnu pažnju ovoj aktivnosti koja nije dohodovna, nije profitabilna. Znači, ni mi, niti bilo ko od nas koji radimo ovaj posao, nemamo neku korist od toga da li ćemo prikupiti 100, 200, 500, 1000 jedinica Naravno, krvi. Naravno, upravo je tako reč je. Da se radi o humanom činu. Apsolutno. I zato kada pričamo o toj temi, značajno je ovo što postoji u posljednje vreme pojačano interesovanje medija i što se razume da tu nema nekakvih manipulacija sa krvlju, već krv je ono što je stvarno pacijentima potrebno, a u našoj državi mogu dati krv samo naši građani. Tako da negde ne postoji mogućnost ni da naši građani daju u nekoj drugoj državi od bivših jugoslovenskih republika. To je zakon tako regulisao? Pa, naš zakon je to regulisao. Ne priznaje se davalaštvo krvi ukoliko neko ode u neku ne znam, državu u okruženju, Bosnu ili Crnu Goru, pa da, krv njemu se ta davanje ne evidentira. A kod nas ne može. A inače ima mogućnost da samo se ne evidentira. Pa imaju mogućnost, ali obzirom da se ovo zakonom reguliše u posljednje vreme, znači ako građani Crne Gore ili građani Bosne i Hercegovine, Hrvatske i tako dalje ne mogu, iako bi htjeli kod nas da daju krv, zato što krv se prati, odnosno davalac se prati. Zdrava i bezbedna krv je najvažnija u ovom poslu. Tako da mi nemamo praćenje tih davalaca krvi iz drugih država, iako naravno ne bismo imali ništa protiv. Međutim, nisu u sistemu, a kada nisu u sistemu nemate garanciju da je ta krv bezbedna i zdrava, a samim tim ne izbjegavate rizike koji bi potencijalno mogli da se dese. Evo kada pričamo o Valjevu, da li ima dovoljan broj davalaca krvi, da li ima dovoljnih količina u bolnici za naše bolesti? Pa Valjevo je, ajde da kažemo, jedan dobar, ako ja to mogu da kažem, dobar primer kontinuiteta u snabdevanju krvlju. Moja želja je bila da negde Valjevo uvrstimo u vrh gradova u Srbiji sa brojem prikupljenih jedinica krvi, a to je da pređemo taj famozni procenat od 4% prikupljenih jedinica krvi u odnosu na broj stanovnika opštine. Što smo prvi put uspeli tokom prošle godine i po izveštaju Instituta za transfuziju krvi Srbije, koji nije naš izveštaj, imamo procenat od 4,11%, što je do sada nije se desilo u našem gradu. Tako da smo pre dve godine imali možda najveći procenat do sada, to je bilo 3,86. Tako, ako bismo napravili paralelu gradova naših u okruženju, ja vam mogu reći da je Šabac na 2,68, Loznica koji je dosta veći od Valjeva. Tako je, ali je procenat značajno manji. Da je Loznica na 2,86, a Valjevo sa 4,11 je stvarno vrh. E što se tiče dovoljnih količina, tu smo radili, planirali da ih bude. I negde ne radimo više one megalomanske akcije, ne znam da li će biti 300 davalaca da da krv na jednoj akciji. Lepo je to čuti, ali nije korisno ni za građane, ni za naše institucije kojima je krv potrebna. Kako tako? Mislite da nije korisno? Pa lepo, zato što krv, sad ću da vam baš ono kažem, i građanima da kažem da znaju da ne vrednuju to po broju jedinica na jednoj akciji. Rok trajanja krvi je od 36 do 42 dana. Znači, ajde da kažemo mjesec i po dana. Građanin koji je dao ne može u naredna 3 do 4 mjeseca ponovo da da krv. Znači, kada prođe mjesec i po dana, a 300 ljudi je dalo krv, vi ćete tu krv morati dati u preradu za neke lekove i tako dalje, a onda vam ostaje nepokriven mjesec i po dana, jer ti ljudi ne mogu pre ponovo dati krv. A uvek je teško doći do novih davalaca. Pa tako je, nema tu, naravno ima novih davalaca, ali su oni raspoređeni. I sad, kada tih 300
sa jedne akcije rasporedite na 3 meseca, odnosno vi ćete dobiti kontinuitet u snabdevanju krvi koji je nama jako značajan. I puno smo radili na tome da svedemo te velike akcije na brojku od 120 do 160 maksimalno po jednoj akciji. Negde uspevamo, negde ne, negde pređemo taj i 160 recimo, ali uglavnom se trudimo da te velike akcije više ne budu ono megalomanske sa po 300-400 jedinica, pa posle toga nema ništa, nego da velike akcije budu na stotinak i nešto jedinica krvi, da srednje budu na 60 do 80 i da male budu na 30 do 60. Tako da to faktički negde omogućuje kontinuitet u snabdevanju i redovnost. Iz tih razloga mi nemamo nekih nestašica u našoj transfuziji u Valjevu, a verujte da sa velikim akcijama, ovakvim kakve sam vam govorio, sa po 500 jedinica i ako ih napravite nekoliko puta u godini, imat ćete stalno nestašice zato što rok trajanja krvi je ograničen i ne može se koristiti u dugom vremenskom periodu. Da li su česti viškovi, takvi viškovi krvi u Valjevskom bolnici? Pa budu ponekad, ali ne. Tu se, sad bolje bi vam kolege iz transfuzije to rekla, ali ja znam, radi se na pozajmicama, recimo. Ukoliko mi imamo viška, a ne treba nam trenutno, a Institut za transfuziju krvi Srbije ima potrebu, mi njima pozajmimo određenu količinu krvi, pa kada nama zatreba, pogotovo nekih krvnih grupa koje mi nemamo, A i B su u Valjevu malo ređe. A i B nulta? Pa, obično je ta krvna grupa. Pa verujte, kod nas u Valjevu ne. Kod nas je takvo područje da je nulta, sem negativne, nulte negativne, ima dosta davalaca sa nultom, ali A i B su nam prema području, što bi rekli ljudi, možda vodom manje prisutne u narodu. Tako da, kažem, te pozajmice se vrše sa Institutom za transfuziju krvi Srbije i to je dobra stvar. Nekada se to fakturisalo, ne znam, ako institut uzme od naše transfuzije, transfuzija treba njima da to fakturiše po nekoj ceni koja je, ajde da kažemo, u okvirima Ministarstva zdravlja, ono čisto refundacija nekih troškova oko same te aktivnosti i to nije imalo nikakvu cenu, iskreno rečeno. Ali onda kada vama treba u Valjevu... Najbolja je dakle kompenzacija, što je normalno. Pa tako je, otprilike to bi se moglo reći ako može da tako se kaže. Evo da kažemo da neki građani možda smatraju do 450 ml krvi može da se uzme u prilikom jednog davanja, ali tako. Neki će reći, pa o malo krviću ili nešto. Evo samo da pročitamo neke podatke medicinske osobe. Od 70 kg ima oko 5 do 5,5 litera krvi. Može da se da 13. deo od ukupne količine, to je 450 ml krvi. Dnevno se stvori 50 ml nove krvi i isto toliko razgradi. Stvaranje krvi u koštanoj srži može da se poveća i 6 puta, što je 300 ml dnevno, što znači da data količina krvi teorijski može da se obnovi za 1,5 dan. Najsporije se nadoknađuje gvožđe koje ulazi u sastav svakog crvenog krvnog zrnca, zato je razmak između davanja upravo ono što smo rekli 3 do 4 meseca. Evo, ovo je bila upravo možda nešto kao jedna mini edukacija za naše davaoce, pošto ima ljudi koji smatraju da će oni imati nekakvu štetu možda davanjem. Što se njihove štete tiče, ne postoje nikakvi dokazani rizici povodom davanja krvi. Postoje, naravno, ako bi se krv uzimala na nekim neadekvatnim, neuslovnim prostorima sa nesterilisanim materijalima i tako dalje, da ne ulazim sad u taj deo stručne, medicinske. Ali nadam se da takvih situacija više nema. Naravno da nema. Ipak se zna ko organizuje ta davanja krvi, kada i gde se ide. Da, ne može se desiti, recimo, da neispravna krv dođe do pacijenta, zato što prvo se popunjava onaj, videli ste veliki, onaj opširni upitnik koji se potpisuje, a posle se vrši analiza krvi. Bez obzira na to, naravno. Tako je, bez obzira na to šta tamo piše. Onaj preventivni pregled koji se radi na samom davanju, to je samo prvi korak u analizi.
kada mi organizujemo akciju i kada prikupimo određene količine krvi, naša valjevska transfuzija ostaje celu noć da izvrši sve te analize, da izvrši preradu, odvajanje krvnih derivata i tako dalje. Osim što su bezbedni, dakle, pacijenti, jer će dobiti zdravu, čistu krv zbog tih pregleda, bezbedan je i onaj ko daje, jer se, dakle, radi sterilnim iglama i... Tako je, to je jedan deo bezbednostnog aspekta. Drugi deo je da se prilikom pregleda i vizuelnog doživljaja davaoca procenjuje lekar da li on ima uslove da da krv. Zatim njegova težina, kako ste malo čas pominjali, određuje i to koliku će mu količinu i na bazi njegove volje. Recimo, transfuziolog uzeti krvi, znači ne mora da bude 450 ml, može onda proceni da je davalac u poziciji da ne može da da više od 400, on će tada zaustaviti uzimanje. Tako da od 350 do 450 ml se uzima po akciji, od žena naravno manje nego od muškaraca, ali od žena oko 350 do 400. Tako da kada to pričamo, dovoljno je reći da dobrovoljni davalac krvi, kako reče juče jedan naš nagrađeni višestruki davalac, on se značajno bolje zdravstveno osjeća. Eliminiše krvni pritisak, recimo ukoliko ga je imao povišen, obnavljaju mu se, kako rekao ste, krvna zrnca, stvara se nova sveža krvi i tako dalje. Tako da ne postoje neki dokazani štetni efekti davanja krvi. Samo korisni. Po zdravlje davaoca, ukoliko je on naravno zdrav biološki, po drugim osnovama da može da da krv. A evo, pomenuli ste nagrade juče, dakle u okviru Svetskog dana. U Brankovini ste imali organizovanu dodelu nagrada davaocima, je li tako? Pa jeste, taj 14. juni je inače predviđen kao i datum pored 11. juna Nacionalnog dana dobrovoljnih davalaca krvi. 14. jun, Svetski dan dobrovoljnog davanja krvi, je predviđen i da se dobrovoljnim davalcima krvi na neki način oda dužno poštovanje za višestruke davalce koji godinama odvajaju nešto od sebe i daju krv. Tako da smo juče, pored ovih uručivanja priznanja, organizovali i akciju dobrovoljnog davanja krvi, na kojoj je krv dalo 93 dobrovoljna davaoca, a imali smo podelu priznanja za 100 davanja, 75, 50 i 35. Svi oni koji su to ispunili, dobili su. Oni koji će ispuniti, dobit će. Jednom godišnje se uručuju ta priznanja. I svi oni koji pređu tokom godine određeni broj davanja, sljedeće godine mogu računati na ovo priznanje. Nagrade i priznanja su u vidu ovih koje imamo ispred vas, je li pa jeste, tako? To da li postoje su, možda neke druge vrste nagrada? Ovo su od ove godine novo ustanovljeni znaci priznanja Crvenog krsta Srbije i ranije smo to imali ove medalje u onim plavim kutijama, pa kada davalac dobije to priznanje, on tu kuticu zatvori, negde odloži u neku fioku i na nju se zaboravi. Ovo smo smatrali da je nešto pristojnija varijanta i da čovjek može u svom delu negde da drži na nekom vidnom mestu, na ormaru, da se ponosi ovime što je učinio. I eventualno da nekoga stimuliše na taj način. Pa i da stimuliše, naravno, ali i da, znate, vi kada uđete, sad, kada biste ušli u neku kuću u kojoj stoji ova zlatna medalja, odnosno za 100 i više davanja, znači da je taj čovjek plemenit, human, da je kroz svoj životni vek dao mnogo toga ovom društvu i ovim građanima. I kada pričamo o onim procentima, ne znam, 4,11% u odnosu na broj stanovnika, ja ću reći da je to negde blizu 2000 litara krvi smo mi uzeli prošle godine, to je skoro, ajde da kažemo, 2 tone krvi u našem gradu, što onako baš zvuči. Naravno. Evo, kada smo već kod brojki, da kažemo, onda kakav je kalendar davanja krvi? Kako oni koji žele prvi put da daju krv da dođu do informacije
ili na koji način regrutovati? Pa evo u Crvenom krstu u Valjevu, ajde, i to što kažu da pojasnimo, postoji komisija za dobrovoljno davanje davalaštvo krvi, a nju sačinjavaju i šestruki dobrovoljni davaoci krvi, zaslužni dobrovoljni davaoci krvi i predsjednici društava dobrovoljnih davalaca krvi po preduzećima, institucijama, ustanovama. Koliko ima takvih društava u gradu samo pre nego što? Pa nema sada mnogo, ima nekih u preduzećima, ima 5, imamo ovako po ovim udruženjima imamo 3, to je 8 nekih društava koja funkcionišu kao društva. I nekada, svi su ti kalendari vaši usklađeni, je li tako? Ili kalendar se formira kod nas u Crvenom krstu, a oni prisustvuju tome i dogovaramo se. Znači, već u septembru ove godine mi ćemo imati plan organizovanja akcija za narednu 2017. godinu i tačno će se znati kada će gde koja akcija biti. Ono što trebamo možda reći, da napravimo u toku godine 29 do 31 akciju van službe za transfuziju krvi na terenu. Od toga 10 akcija uradimo u srednjim školama, jednu jesenju akciju i jednu prolećnu za učenike četvrtih razreda. I to je prvi taj korak motivacioni, stimulacioni, gde radimo tu promociju davanja krvi sa mladima, ali ne bi bilo pošteno ne reći da mladi u tom uzrastu vrlo često daju krv da ne bi išli dva dana u školu. Što sad ne treba pogrešno tumačiti. Prvi korak je ipak prvi korak. Kakav god da je i zbog čega god da je urađen, on je urađen. Ti ljudi kasnije se na neki način uključuju kroz transfuziomobil, kroz neke naše aktivnosti, kroz volontiranje i postaju višestruki davaoci krvi. Taman posla kada bi, recimo, ne znam, skoro 40% učenika je u prolećnoj akciji, možda to nisam rekao, ali skoro 300 učenika srednjih škola u Valjevu je sada u aprilu dalo krv. To je neki procenat od 40% punoletnih učenika srednjih škola. To je značajno veliki broj. Zaista veliki broj. Ako od tih 40%, 4% ostanu davaoci i kasnije kroz fakultete, kroz posao, kroz radna mesta, mi ćemo biti jako zadovoljni. Ali oni su prvi korak učinili. Sljedeći korak je da mi putem ovih novih informacionih tehnologija, mobilnih telefona, poruka koje oni ostave svoje telefone ukoliko su zainteresovani na onom upitniku kada popunjavaju za davanje krvi, mi ih obavestimo da tog i tog datuma u tom i tom mestu će se održati akcija. Ko je zainteresovan, on dođe. Ne postoji obaveznost, tako da, eto, baš ono što je zanimljivo, na taj način radimo potpuno ovu akciju Transfuziomobil u Valjevu u julu mesecu. I verujte da je brojka oko stotinak plus minus davalaca krvi, gde je retko ko stariji od 30 godina. I gde, recimo, negde skoro 30%, 26% je bilo prošle godine onih koji su prvi put dali krv u Transfuziomobilu. Ima mnogo žena koje iskoriste priliku da na tom mestu daju krv. Tako da negde, kažem, obaveštavanje nam jeste na neki način problem, jer teško je sada sve te ljude koji nisu organizovani po preduzećima, ta neka naša velika društvena preduzeća više ne postoje. Tamo gde se ljudi masovno okupljaju, tamo je lako podeliti informaciju. Ali obzirom da su ta preduzeća faktički nestala, da tu smo zato, evo, mi, pa ćemo zajedničkim naporima obaveštavati o svim akcijama. Ali ono što sam hteo da kažem, u privatnim preduzećima postoje ljudi koji daju krv, ali verujte, kad privatna firma ima interes da ostvari profit, da joj se ne remeti ciklus proizvodnje, da to sve teče kako treba, teško će dati, teško će pustiti radnika i dati dva slobodna dana. Naravno. Evo, dakle, u neku ruku smo da završimo, već nam je vreme isteklo. Sljedeća akcija bi bila u julu mesecu Transfuziomobil, je li tako? Jeste, otprilike 13. jula. A evo, najavit ćemo to pred samom akcijom. Ali prva naša naredna je 23. juna u Krušiku. Znači, 23. jun u Krušiku. Za Institut za transfuziju krvi Srbije u okviru letnje kampanje. Dakle. Hvala vam najlepše, evo, nadam se. Hvala vama na pozivu i pozdrav sa sve dobrovoljne davalice krvi i za ostale građane, naravno, da se priključe.